baş Valjevo. Valjevo, evet. Valjevo baš. E, hvala. Valjevo će niša možda. Znaš šta, nemam pojma protiv. Znam, Šabačka čivija. Če da sedem, to bi... Ovo, Valjevska pomalo Šabačka čivija, to znaš. Ali nemam pojma što, znaš li to nekako... Najče sam se. Još kako Valjevo je lep grad, ali mi se malo sam. Nemam sam. Crvena haljina za novu godinu. Aha. Ovo jeste, jeste. Jeste. Lep kraj, mnogo, naš kako. I znam jednog putničara, on ima rođak u Pupinu, odrasli smo zajedno, Libotić Goran, E, ja znam ko je. To mi je drug. Znam. E, sad poznaš se Jacksonom, nisam, ja sam, nemam pojma.